Evo to ljubav mogu pravim, narasla je broja, nišu do kolena, zabi do ramena. Viko, dokle ću ja ovo da držim? Dok ne naučiš zanat. To mi je neki zanat. Ko da ja ne bi umeo da maskam taj plafon. Ti? Ja. Pa ajde mi. Ajde, stani. Ajde, stani. Samo plaf. Jeli bre, se ovdje ostavlja kopa. Pa to ti je za ovo. Ajde, pači. Ajde, moram. Diži to kopu. Opa! Gledaj, ajde sad. Ajde. Narasla je broja, žabi do ramena. Nisu do kolena. Žabi do ramena. Ja stižem. Ja, prijatelju, vrati me u probitan pože, pop. Ja, tako da me dobro je. Hop. Još šta ovo ti, prijatelju? Pa ti kaže da znaš šta je za nas. Jo, Bože. Alo? Da ste vi Prio. Kako napreduje posao? Odlično Prio, baš sad imamo pauzu. A šta radi Milan? Eto ga, baš sad vladi jaja u lobabovu. Dobro, nek vam je prijatno. Samo nemojte da se napijete. Ne brini Prio, nećemo. Jo.